Originalna roba proizvedena u Nemačkoj, poznatih svetskih brendova poput Hamela, Džopa, Aristona, Benča, Kape, Jusmisa, Laskane, Tamarisa, 8848 u outletu Ljuba Diskont u Pirotu, na policama dečija garderoba, kaputi, jakne, mantili, farmerke, džemperi. Ovde u Pirotu nešto novo, ja volim izazove, volim rad, a i puno sam radna žena, pa sam, taj outlet je nova roba, zove se štok roba, koju Nemci ne drže, oni godinama pa da je prodaju. Oni znači proizvedu 2000-5000 komada jakana recimo, ali ja ostanem u 2000, on ih odmah da u štok robu. Znači ne prodaje ih iduće godine. One su sa etiketama, outlet je nova roba, ja je dobijem po nižoj ceni da bi vam ponudila Piroćancima, međutim, ta roba se isto carini kao nova roba i odmah na carini se plaća PDV prilikom ulaska. Ljiljana Dobler više decenija živela je u Nemačkoj. Kaže da Srbija i Pirot imaju dušu, što je bio glavni razlog za njen povratak. 67 napunila u oktobru i 68 počinjem. U oktobru sam počela 68 godina. Uvek se starim jednu godinu, ali došla sam u Pirot jer je Srbija lek za našu dušu. Za svi koji smo otišli van granice, mi smo uvek tamo neki došljaci, kako kažu Pirotjanci. A kad se vratimo ovde, onda smo zdravi i ovde se lečimo, jer mi Srbi ne znamo da poštujemo šta ono imamo. Znate šta mi imamo ovde? Mi imamo dušu, a oni tu dušu nemaju. I da bi ozdravila, ja eto, kad sam u Nemačku, ja sam svaki mesec bolesna. A ovde kad dođem, ja radim po 15 sati. Ljuba Diskont nalazi se u ulici Srpskih vladara broj 66. Radno vreme je od ponedeljka do subote od 8 do 20 sati. Ovo je ogranak firme čija je centrala u selu Krupac. Dobler najavljuje i iznenađenje u centralnoj firmi za nekoliko nedelja.